Drug Mile sad ide sa mnom, evo. Ja sam dotle došao. Ovdje nije bilo ovako. To sam zbog pruge radio. Tu sam sišao. Nisam mogao ni dosluti šta će da se desi. Hm? Ne, dole. Ja sam tu stajao. On je ležao vam. Ja sam odavde viknuo, ljudi, mrtav čovjek. Stavit ćemo neki kamen, mada će oni to da odnesu sve. Evo tu je bilo, Milo. Evo tu. Tu će vetar da oduva. Ne, ne, daju baš tu gde je mesto. Mile, Mile. Tu gde je mesto, tu. Evo, tu sam ga našao. Tu. Stavi između kamen. Evo ta tri kamena. Ne, gasi ih. Tarik pehlivan. Sve da upalim pa ako možeš. Spoji ih i gurni malo. Ajde ih spojimo. Ma može spojiš kako hoćeš. Ovo neće da radi. Hajde, sad ti uzem ovo. To je bilo pred Božić. On je žurio čovjek. Da stigne, rekao mi je sin Onur. Da stigne za Božić i Novu godinu. Išao je ovom desnom stranom. Da li je od ozgo pao? Da li je od ozgo pao? Ili je bauljao? Pa je ovde stigao. Drži malo neka gori. Neće da je jak vjetar. Jak vjetar da. Tarik pehlivan.